Još jedan put moram, s obzirom da sam u Apatinu, da pohvalim direktoricu Slađanu, jer iz njenog poslovanja možemo da vidimo i moramo da pokažemo drugima da je ono što je dobro, što je pozitivno, moramo da preslikamo i moramo da prepišemo. Ja se zahvaljujem pre svega i saradnji sa lokalnom samoupravom i na čijem čelu je predsednik, da još jedan put napomenem da isključivo dobrom vertikalom i dobrom saradnjom na svim nivoima vlasti dođe do rezultata.